Da, da, bio je out. Tražit će challenge Kukuškin, iako mu je to poslednji. A siguran sam gotovo da je lopta završila pored linije. To znači da Kukuškin u sledeća dva gema neće imati challenge. A rezultat je... U, dobra! Kakva sada drama! Dobra ipak lopta. Poen se ponavlja, ništa od brejka, milimetar ili dva je bio daleko od izjednačenja Trojicki. Ali dobro, i dalje je to brejk lopta. Uspešan challenge. Dobra, opet challenge. Da vidimo, nije ubeđen u ovo Trojicki, mnogo je više bio ubeđen da je prethodna bila u autu, a ispostavilo se da je kačila liniju. Šta će biti sa ovom? Jaoj, ipak aut. Izjednačenje. I Trojicki sada sa samo... Odnosno, pardon, dva puta uspešan challenge Kukuškina. I naravno da je sada Trojicki potpuno se iznervirao zbog zaista nesrećnog raspleta onog pretposlednjeg poena, ne ovog kasnije kada je izbacio u aut ipak centimetar, ono su bili milimetri. 25 minuta posle prve ima četvrtu meč loptu Kukuškin. O, kakav završetak meča. Izvanredan, poen su odigrali, napao je Trojicki, međutim, Kukuškin možda i najboljim backhandom ove večeri dolazi verovatno do pobede. Još jedna provera challenge-om, da vidimo da li će se nešto promeniti. Ne, lopta je bila na liniji. 7-5, 6-2, 6-4, posle više od 2,5 sata igre. Ipak sasvim zaslužena. Na kraju u setovima ubedljiva pobjeda Kukuškina 3-0. Kazahstanac je odigrao izvanredno središnji deo meča, dakle od finiša prvog pa do sredine trećeg seta. Tada je apsolutno dominirao, napravio seriju 11-2 u gemovima. I izgledalo je da će Trojicki zaista doživeti i debakl i u trećem setu. Međutim, Viktor se izdigao nekako, uspeo da spase tri meč lopte u dva različita gema. Međutim, ovu četvrtu više nije mogao. Te je rezultat posle prvog dana meča u hali Aleksandar Nikolić 1-1. Oba meča okončana sa po 3-0 u setovima, s tim što je ovaj ipak bio nešto neizvesniji i dramatičniji. To znači da će odluka o četvrtfinalisti iz ovog susreta u Beogradu pasti tek u nedelju.